Ja očekujem i posetu ministra Sjarta u Srbiji uskoro, u svakom slučaju pre kraja ove nedelje. Razgovarat ćemo o sveokupnoj našoj saradnji, naravno, ali i o mogućem međunarodnom dogovoru između Srbije i Mađarske. I u kontekstu NIS-a imamo i druge oblasti saradnje kada je energetika u pitanju, tako da ćemo nastaviti naše strateške razgovore po tom pitanju. Ono što želim je da zahvalim građanima pre svega na poverenju, jer bez obzira, kažem, na ogromne izazove koje smo imali, podsjećam, naftna industrija Srbije pod sankcijama od 9. oktobra prošle godine, da obezbedimo uredno snabdevanje, da građani nijednog momenta ne osete nestašice, da svega bude dovoljno. Spremali smo se, znači radili smo na tome, a vodili smo u svakom slučaju intenzivne diplomatske razgovore na svim nivoima, od predsednika Srbije do članova vlade, da bi uspeli da sačuvamo i snabdevenost tržišta, ali i našu poziciju međunarodnu sa raznim partnerima koji su uključeni u ovaj proces.